jako interesuje medije Napolju i njen život je jako buran, s obzirom, on ima 19 godina, ljudi moji, jao, gospode, bože, ja s 19 nisam znao, ja propušio tek. Sljedeće pitanje za Bilala. Pitanje za tebe, ko ti je bolji, Dalila ili Alex? Koja ti je bolja, piše, izvini. Prva, koja je? Dalila ili Alex? Pa niste mogli dvije gore. Ne pitam te ja, pitajte gledaoci, oni znaju zašto. Pa rećemo Alex, jer je Dalila baš dno dna. Ali ni ona mi nije nešto bolja, tako da. Što ti je Dalila dno dna? Čuj što, pa zato što je prevarila muža pred svima i sve šta je radila i kako se ponaša nakon tog i svi njeni postupci. Možemo pričati do prekostra što se tiče tog. To svi znaju, sad ja da nešto ovdje palamudim, nešto pričam. Znači, Dalilu si, o Dalili si tako mišljenje stekao u prošloj sezoni? Pa ne samo, ja mislim da si većina tako radiš. A pre toga? Pre toga. Sigurno sam se znao ko je Dalila. Pa znam neke stvari ovako nešto. Znam da se, da je radila kao, kako se kaže, hostesa. Gdje tačno? U Akvariusu u Sarajevu. One su radile do 3 uveče ili ujutro. Bile su tu još neke djevojke koje dobro poznajem iz Sarajeva, koje isto mogu potvrditi priču. Sad, da li će potvrditi jer su bile zajedno s njom, ne znam. Ona radi tako do 3 kao hostesa. Mićo! Šatro hostesa. I onda poslije 3 ko plati, ide se dalje, hopa, cupa. Ali mislim da i to ljudi već znaju, opet ja puno palamudim sad što se tiče tog. Znači, ona ti je bolja? Koja? Aleksandra. Pa ne znam sad koja je skuplja, koja je ovo, nemam pojma, ali... Joj, Milane, ja uopšte ne želim da se raspravljam sa njim. Totalno mi je bezličan, neinspirativan, nezanimljiv. To je to. A ti si zanimljiva, jel? Jako. Ti si zanimljiva. Ko si bila prije zadruge? Uđeš u zadrugu, znači bila si dobra. Uđeš u zadrugu, niko te ne zna šta si uradila u zadruzi, svi znaju. Sad si s kim si i sad si digla nos i neko si. Tebi je mjesto na koljenima. Nemoj i ti da budeš uskoro na koljenima. A od koga? Od koga? Od tvojih fanova koji prijete smrću, na primjer, jel? I ti se sad digla nešto. Što? Kome prete smrću? Ne, ja samo meni prijete nekim iskusnijim igračima. Ja ne znam ništa o tome, ali a ti se očigledno... A što znači da će biti na koljenima? Ti si se očigledno bavio sa mnom pre ovog reality, ali shvatam, zanimljiva sam. Ja s tobom nisam, ali mnogi jesu. A što znači to da će biti na koljenima, misliš? Pa ne, on meni kaže da ću ja biti na koljenima, ja kažem ne, ja bih rekao da si ti bila na koljenima misleći normalni seks, znam ja što vam misli. Pa evo, reći šta tebi znači to. Ne, on je mislio, znam ja što on hoće da kaže. Da mi je mesto na koljenima. Joj, Milice, da pa što znači, on nije rekao u prošlom vremenu, nego da je sad ovde mesto da bude na koljenima. A ne da je bila na koljenima. Ja sam njoj rekao i svi znamo zašto. Zato što si za tog i zato što je vjerovatno to tebi fetiš da budeš na koljenima. A šta tebi znači da ja budem na koljenima? A po čemu si ti to vidio? A šta tebi znači? Hoćeš reći šta tebi znači? A što tebi znači? Okej, nemam šta pri... Ja pogotovo s tobom nemam šta pričam bezvredan. Pa šta znači? Hajde. Bezvredan si, dečko. Pa hoćeš reći šta znači da budem na koljenima. Kako si ušao ovde, kačiš se na mene, ja tebi stalno nešto smetam, komentarišaš Dejana, komentarišaš mene. Druže, da je Dejan ovde, izvrnuo bi te ko čarapu. Našao si na mene pa ovde. Beži bre, sedi tamo i smrdi nek tu. Dođe. Ko što nek smrdiš? Dođe, Lonku tamo pala četkica. Ušuti. Slušajte ovo. Nek dođe, Lonku pala četkica za zube pre neki dan u WC-u i on ovako uzima propereni da je zameni i pere zube. O čemu ja da pričam s njim? Beži bre tamo. Prvo nije istina. A drugo, bolje je uzeti četkicu spoda nego 3 kurca odjedno. Okej. Pitanje sljedeće za Anitu. Anita,